Zovem se Bojan Borković, dolazim iz Novog Slankamena iz opštine Inđije. Kažete mi li prvi put učestvujete na ovoj međunarodnoj izložbi Pasa Vranja? Ne, već nekoliko godina se bavim ovim i dolazim redovno. Ne, prvi put u Vranju, ali uopšteno posećujem izložbu. Sa kojom rasom psa? Doberman. Kakav je Doberman kao pas, da li je zahtevan? Izuzetno. Što bi rekli, aristokratski pas. Pas koji nije za svakoga i pas koji ima ličnost i izbačen je iz mnogih službi u svetu zato što može sam da donosi odluke. Ali kažete mi, kada pričamo o tim uslovima ili o preduslovima za takmičenje, šta to sve podrazumeva? To podrazumeva mnoge pripreme, a između ostaloga prvo da se dobro odgoji, da se daje kvalitetna hrana, normalna nega, pas koji nema podlaku, znači ne trpi zimu, mora da se recimo zimi da bude na nekom toplijem mestu, ne sme da se smrzne, može lako da se razboli i tako u principu, a sve ostalo da bi došao na izložbu mora da se... Mora da se nauči da trči, da stoji u stavu, da bi se što lepše prezentovao i tako. Nije teško, ali nije ni baš jednostavno. Eto, ne znam kako da vam objasnim. Kako se kreću cene po Srbiji kada pričamo o štencima? To je najbitnija stvar od svega. Štenci, pa ne znam, iskreno da kažem, ima od 200 pa do 2000. A je li tačno ili je to predrasuda neka ili čaršijske priče? Znam šta ćete da me pitate. Idem, znam šta ćete da me pitate. To su čaršijske priče. To nema veze sa ovaj... Mnogo su gledali filmove kad je Doberman udavio vlasnika, pa zato. Nije. A još nešto, je li postoji na tržištu, ajde da tako kažem, uslovno rečeno tržištu, crni Doberman, potpuno crni? Dobro, postoji. Hey,